Program koji sledi nije prikladan za osobe mlađe od 18 godina. Program koji sledi također nije prikladan za osobe sa niskim koeficijentom inteligencije. Budući da ste ignorisali bar jednu od prethodna 2 upozorenja, video gledate na sopstvenu odgovornost. Jebem li vam mamu je. Vi recite kad može. Šta može? Dobar dan, ja sam Stefan Papić, a vi gledate sasvim običnu emisiju sa mnom. Tema današnje emisije jeste jedna od 2 epidemije koje su nas snašle u skorije vreme, a to je reality kultura. Izvinite, ovo mora tu montaž da vrši. Šaljem poruku onima koji slušaju, a ne čuju. Šaljem poruku onima. Šaljem poruku onima. Ćošo kako? Idem street. Šaljem poruku onima. Pičke ma... Kultura u našoj zemlji. Kultura u našoj... Kultura u našoj zemlji nikad nije bila na zavidnijem nivou nego što je to danas. Muzička umetnost nam je pojavom novih tehnologija procvjetala i donela mnoštvo novih vokalnih umetnika. Čak su neki stari zaboravljeni asovi našli put nazad. Sajmovi knjiga su prepuni novih autora koji svojim bestsellerima itekako doprinose kulturnoj baštini. Domaći filmovi i vojne akademije snimaju se sve u 16, doduše broj glumaca nam jeste spao samo na 3, ali bitno je da se kinematografija obogaćuje novim sadržajima Dragana Bjelogrlića. U Srbiji je prema najnovijim istraživanjima agencije AZIS svaki 4. čovjek umetnik. To znači da nam je nivo kulture izražen u broju umetnika porastao za čak 2000% u odnosu na 2006. godinu. Od 2008. godine u našoj zemlji imamo čak 2 nove grane umetnosti, samim tim i nove vrste umetnika. Prva vrsta umetnika jesu starlete. Starlete su umetnice koje rade, koje se bave, koje stvaraju, rade. Druga vrsta umetnika jesu reality umetnici. To su ljudi koji uđu u reality. Reality show. Naziv je nastao još u starom Rimu od latinske reči realitus, tačnije od Cezarove izreke realitus hepicus pincus, koju je izgovorio prilikom izlaska iz Koloseuma i koja u bukvalnom prevodu znači uđoh, bih viđen, proslavih se. Danas definicija reality showa glasi televizijski prenos raznovrsnih kulturno-umetničkih sadržaja i događaja koji se odvijaju unutar jedne kuće ili ostrva, čiji su stanovnici ljudi koji se po nekom svom talentu ili intelektu ističu od drugih ljudi. Pored anonimnih persona, u realitiju se najčešće nalaze starlete, manekeni, muzički umetnici i Miki Đuričić. U našoj zemlji se na samo 2 televizije sa javnom frekvencijom emituju ovakvi kulturno obrazovani sadržaj. Međutim, uprkos tome, reality show ruši sve rekorde gledanosti u posljednjih 10 godina. Koliko je kulturno uzdizanje bitno našem narodu, govori podatak da je ukupna vrednost poslatih poruka za ostanak nekog učesnika u realitiju čak 50 puta veća u odnosu na vrednost poruka poslatih za neke trivijalne stvari. Od 2006. godine pa sve do danas, reality show je iznjedrio mnoge umetnike. Da nije realitija, Srbija bi ostala uskraćena za skriveni talenat Peđe Doboja, za divne besede Zorice Marković, za fantastične aforizme Zmaja od Žipova, za porodične vrednosti Đoganijevih, za nešto od bivšeg muža Goce Tržana. Putem realitija, obični, anonimni ljudi poput Gastoza i Maje Nikolić našli su put do slave. Doduše, Gastoz je bio zvezda i pre realitija. Neki učesnici pak nisu iskoristili reality na najbolji mogući način i nisu se proslavili. Pre svega mislim na pobjednika prvog Velikog brata, čije ime nismo našli na Googlu, i na Topalka, koji je bio poznatiji pre pobjede u Farmi. Međutim, neko ko je maksimalno iskoristio kapacitete reality showa je moja večerašnja gošća. Njen sada već bivši muž ušao je u reality show i prevario je pred kamerama, a ona
Umjesto da pati, sjedi kod kuće i plače, ušla je u taj isti reality i suočila se sa mužem i njegovom ljubavnicom. Narod je prirodno prepoznao hrabrost, glasao za nju i doveo je do pobjede. Novac od pobjede uložila je u karijeru, ali ne u karijeru stjuardese čime se bavila pre realitija, već u svoju muzičku karijeru. Snimila je nekoliko hitova koji broje milionske preglede na YouTube-u, a svojim vanserijskim vokalnim sposobnostima zaslužila je mjesto u žiriju jednog muzičkog takmičenja. Međutim, tu nije kraj otkrivanju njenih talenata. Nakon svega toga napisala je autobiografsku knjigu koja je oborila sve rekorde prodaje na sajmu knjiga u Beogradu te godine. Dame i gospodo, moja večerašnja gošća, Marija Kocka. Dobro večer, Marija. Dobro večer, Stefane, pozdrav vama i vašim gledalcima. Kako ste? Evo, super, hvala na pitanju. Marija, neću slagati ako kažem da je vaša priča podigla reality na jedan potpuno novi nivo. Pre vas i vašeg bivšeg muža reality su bili kao kure, predvidivi i dosadni. A sada prava zabava i stup srpske kulture. Bivši muž vas je prevario pred kamerama, a vi ste tu situaciju totalno preokrenuli u svoju korist. Postali ste simbol jedne hrabre i jake žene. Pa da, tako je na kraju ispalo. Oduvek sam bila borac i zaista je lepo kada znate da ste heroina u nečim očima. Pobjeda u realitiju, gostovanja, nakon svega toga i snimljene pesme. Odakle vam ideja i knjigu da napišete? Pa nema tu neke nauke, pravo da vam kažem. Jednostavno svašta mi se u životu izdešavalo, kao što svi već znate. Mislim da bi se retko ko snašao u takvim situacijama i retko ko izašao na kraj kao što sam ja uspela. Jednostavno, htjela sam svoje iskustvo da prenesem ljudima, njima se sigurno Da, svidelo. a da li vam je možda palo na pamet da jednu granu umetnosti ostavite pravim umetnicima, a ne svako da nam uništite? Molim? Kažem, vaš talenat svakako dolazi do izražaja u mnogim granama umetnosti. Da li ste pored književnosti i muzike razmišljali da se oprobate možda i u glumačkim vodama? Vrlo zanimljivo što me to sad pitate, s obzirom da sam u pregovoru... Ili možda arhitektura, pa da, pa vas je muž prevario pred kamerama, vi sad znate i kuće da gradite. Znate šta, sad je ovo već provokacija. Evo ja sam nacrtao ovo, ali mene žena nije prevarila, znači da ja nisam slikar i da ovo ne valja, jel tako? Šta je to? Ni pojmte šta je, ni pojmte šta je. Kakvi su bili utisci čitalaca? Šta mislite čime ste ih kupili u knjizi? Pa utisci su uglavnom pozitivni, da. Rekao bi čovjek da u mojoj biografiji nema toliko nepoznatih stvari. Više manje sve se tu već zna. Ali opet obaram rekorde. Mislim da se ljudima najviše sviđa ta moja iskrenost i moja tužna priča sa srećnim krajem. Da me vide kao pobednika što i jesam. Znate, to što se meni desilo jednostavno natera vas da... I mene slušate uopšte. Da, naravno. Knjiga, pozitivni komentari i to. Marija, recite nam sad ono što vjerovatno zanima sve naše gledaoce, a to je šta mislite, šta je nateralo vašeg muža da se... pred kamerama? Ja stvarno ne znam koga ovo zanima i kako ja mogu da vam odgovorim na pitanje zašto sam prevarena. Znate šta, ljudi često kažu da muškarac traži u tuđoj kući ono što ne može da dobije u svojoj. Molim? Da kad keruša ne da pas i na banderu skače. Pa... Da nema pesme i meraka bez sestrića i ujaka. Šta? Da bananu dobije ona koja... Prestanite, molim vas. Ruku na srce, mi muškarci zaista često mislimo našom patkom, a ne našom glavom. Hoćete da pitamo moju patku šta misli o vama? Bože, naravno da ne. Dobro, Marija. Imamo uključenje ako se ne varam. Mada ste vi ta koja se vara. Dobro večer, ko nam se javlja? Dobro večer, ja sam... Stanovika iz Arilja ovdje. Prvo bih htjela da pozdravim vas, Stefane, emisija vam je najbolja emisija na svijetu.
koju bi svaka televizija htjela da ima. Nadam se da vas gleda neka od tih velikih televizija, recimo Prva ili N1 ili B92, Kanal 3, Rocky 4 ili neka Nova S. I da će vas pozvati i da će vam ponuditi ugovor uz platu od 1000 evra, možda 2000 evra plus doprinosi. Hvala puno, verujem da kvalitet uvek ispliva. Hoću i Mariju da pozdravim. Marija, samo da vam kažem da vas obožavam i da sam glasala za vas non stop. Hvala vam od srca. Bez takvih kao što ste vi, ja ne bi izdržala ni danas. Stvarno mnogo vam hvala i poljubav za sve. Glasala je moja sestra iz Makedonije i snaha iz Bosne. Svi smo bili oduševljeni i mislimo da ste vi jedno predivno biće i da ste zaslužili pobedu. Ja nemam riječi, mnogo vam hvala, divni ste. Moja čerka vas sluša svaki dan i kaže da imate anđelski glas. Stvarno su vam divne pesme. Ovo je nevjerovatno, gospođe, stvarno... Gospođe, ali imate možda pitanja za moju gošću? Imam pitanje. Htjela sam da vas pitam, pošto sam pročitala vašu knjigu, zasmetala mi je jedna stvar. Pisali ste o vašem životu, ljubavi i karijeri, ali zašto nigdje niste priznali da li volite žene i muškarce? Gospođe, stvarno ne razumijem zašto bi priznala nešto što se nikada nije dovodilo u pitanje. Pa ne bi ja baš rekla da se nikad nije dovodilo u pitanje. Nemojte mi zamjeriti što ja pitam. Ja stvarno vas volimo, ja i djeca puno, i vas i vašu majku. Moju majku? Dobro, djeca malo manje, oni slušaju te vaše modernije stvari. Ali ja sam i u moje vrijeme slušala sa drugaricama, a deca ko deca. Ali svi vas zajedno gledamo i djeci ste omiljeni vi i Jelena. Što? Jao, čekajte gospođo, čekajte, kako mislite da se zove njena majka? Pa Verica. Gospođo, ovo nije ta Marija, vi ste čitali autobiografiju druge Marije. Ta Marija je pobedila na Euroviziji, ova moja je u realitiju i ne zna da peva. Molim? Imate možda pitanja za nju? Halo? Očigledno je pukla veza, dragi gledaoci. Marija, kad smo već kod Eurovizije, kako ti kao članica muzičkog žirija komentarišeš pobedu Moje 3 na Beoviziji? Hurricane, valjda. Kako god? Pa, sviđa mi se pesma, mislim da bismo ušli u finale sa njom. Ima taj neki To ja isto kažem, hvala Bogu da su nam otkazali Euroviziju. Marija, ovdje kod mene je običaj da bacimo pogled na Twitter i da gost prokomentariše... Ali ste originalni. Marija, ovdje kod nas je običaj da pogledamo Twitter i da gost prokomentariše prvi tweet koji se odnosi na njega. Može? Da, može, fenomenalna ideja. Super, kaže ovako. Marija Kocka. Zašto se ta žena trpa tamo gdje ju nije mesto? Moja Srbijo, šta si dočekala? Stjuardesa bi da bude književnica i pevačica. Pa nije ni čudo što nam mladi odlaze iz zemlje. Starlete i stjuardese bi da pišu knjige, pevaju pesme. Sram nas bilo. Nek crkne da Bog da smrdi. Eto, prvi tweet. Kako prokomentarisati? Pa, nažalost, postoje i takvi komentari. Mislim, svetu se jednostavno ne može ugoditi. Ja nikog ne teram ni da čita moje knjige, ni da me prati. Svako kome smetam, neka jednostavno ugasi televizor. Na sreću ima mnogo više ljudi koji me voli i koji poštuju moj rad. Šta, i to je sve? Da, što? Znate šta, Marija, morat ćemo malo da izmerimo taj odgovor u montaži, čisto da bude malo zanimljiviji za naše gledaoce. Da li možete da ga ponovite? Da ponovim? Ma, mislim, zašto bi? Ja sam imala. To što vi neku drugu reakciju na provokacije, nešto. Sram vas bilo! Šta vam je? Nebitno, super je sve. Marija, vidite ovako, spremio sam ovdje neka pitanja za vas. Vi ako hoćete odgovorite, ako nećete... A da, ako neće onda mrdam guzom 2 minuta ili pijem nešto, jel tako? Mislim, bila sam u sličnoj emisiji na Pinku. Ne! Naravno da ne! Ako ne želite da odgovorite, ne morate da mi odgovorite. Ko radi bre takve stvari? Pa vaš kolega Ognjen. Koji kolega? Ma koji kolega bre? Pa mene je sramota što me stavljaju u isti koš sa tim voditeljima. Draga moja Kristina. Marija. Ajde bre, molim vas. Pa jedan vas tera da tverkujete, drugi vas pita da li ste ubili Arkana. Onaj treći mali je bio na prvoj, pa je propao na prvoj, pa je onda snimao emisiju u stanu. Klošar.
Nema uopšte potrebe da spominjemo bilo koga od mojih kolega. Jel mogu ja da dobijem čašu vode? Ne možete da dobijete čašu vode, sad će kraj emisije. Molim? Šalim se, pobogu, naravno da ću vam dati čašu vode, pa vi ste moj gost. Koji voditelj ne bi dao svom gostu čašu vode? Marija, glavna vest ovih dana pa i ovih meseci, možda i godina ako zakasnimo sa montažom. Bili su politički izbori. Budući da ste rekli da želite da se oprobate u glumačkim vodama. Kad smo već kod vode, mogu li ja da... Glumačkim vodama? A mnogi glumci na čelu sa Sergejom Trifunovićem najavili su bojkot predstojećih izbora. Da li vi kao predstavnica srpske kulture i buduća glumica imate nameru da podržite vaše kolege u bojkotu izbora? Nemam komentar. Naravno da nemate komentar. Politički obojeni ljudi nikad nemaju komentar na takve stvari. No dobro, nećemo da kvarimo emisiju politikom. U potpunosti se slažem. E pa Marija, kad se tako lepo slažemo, predlažem da se bacimo na prelistavanje štampe. Ali ajde pre toga da napravimo kratku pauzu za reklame. Ostanite sa nama, dragi gledaoci, brzo se vraćamo. Od kada je sveta i veka, ljudi su voleli magiju i mađioničare. Osim jednog kratkog perioda. Iluzija, obmana i laž vremenom su postale neophodne. Danas tu iluziju zovemo marketing. Nemate kvalitetan proizvod. Nemate uspešan biznis. Nemate talenat. Srećom imate nas. Uz pravu reklamu sve se može prodati. Osim ovoga, to niko ne kupuje. Dozvolite nam da kreiramo vašu iluziju još danas. Produkcija Vevaras. Produkcija Vevaras. Briga bre, razumeš, pa nisam ga ja tero da gura tamo gde oni... Dobrodošli nazad u sasvim običnu emisiju, ja sam Stefan Papić, a moja večerašnja gošća je Marija Kocka. Marija, da li se slažeš da pređemo na prelistavanje štampe? Slažeš se, tako jeste. Marija, ja imam ovde jedne od najpopularnijih i najprodavanijih i što je najbitnije, najobjektivnijih dnevnih listova u Srbiji, jer ne želimo, ne daj Bože, da čitamo lažne vesti, je li tako? Pa da... Ja bih da pročitamo neke vesti, pa da ih zajedno prokomentarišemo. Okej? Valjda je. Super, kaže ovako. Šokantno. Uhvaćen, drogiran na orgijama, foto plus video. Prošle nedelje u hotelu pod Javorom poznati voditelj je uhvaćen kako prilikom orgija... Znaš šta, mislim, ko još čita papirne novine u doba interneta, jel da? Režija, pustite nam sliku vesti. Sliku vesti koju smo spremili za našu gošću. Šta kažete na ovu vest? Sloba i Kija ponovo zajedno. Ko? Sloba i Kija. Ko su oni? Ne znate ko su oni? Ne, pa šta? Pa šta? Pa šta? Pa šta? Znam ko su, šalim se. I? Slušajte, Stefan, meni je jasno zašto se vi cijelu emisiju ponašate kao kreten i zato vas i trpim. Ma nemojte. Da. Dozvolite mi da vam objasnim cijelu situaciju oko mene i Kije i bit ću potpuno iskrena zato što znam da moji fanovi ne gledaju ovakve emisije. Znam je vrlo dobro što vaši fanovi gledaju. Elem, pomno vas slušam. Vidite ovako. Ja sam bila jedna obična stjuardesa. Shvatila sam da preko realitija mogu da postanem poznata kao mnoge naše zvezde bez ikakvog talenta
Jednostavno sam odlučila da postanem jedna od njih. Rešili ste da postanete zvezda? Šta kao jednog dana vam dunulo samo, ja bi da budem zvezda i puf, postali ste zvezda. Upravo tako, da, upravo tako. Pa Srbija je trenutno raj za netalentovani ljudi i vrlo lako možete dobiti medijsku pažnju ako znate kako. Ja sam se udala par nedelja pred ulazak u reality i kasnije smo bivši muž i ja podelili pare i dan danas od tih para gradim karijeru i snimam pesme. Vi ste bukvalno iskopirali Kiju u potpunosti. Da, i u čemu je problem? Hoćete da kažete da je originalnost bitna? Pa vi novinari prvi kopirate jedan drugog. Iste teme, ista pitanja, a da ne pominjem one glupe igre koje kradete od američkih voditelja. Nije tačno da kradem. Nije tačno, ja? A šta će vam to onda? Šta? A, ovo. Ovo nam ne treba za to što vi mislite, to je za potpuno drugu svrhu. Kako da ne? Zaboravite slušalice i recite mi, vi ne vidite ništa loše u tome što ste ispričali sad? Zašto bih vidjela nešto loše? Pa ja sam samo iskoristila šansu koju nam je naša zemlja omogućila. Kakvu šansu? Pa šansu da bez ikakvog talenta postane mega zvezda. Pa danas je to lakše nego ikada. Skandal plus novac jednako je slava. Ja sam igrala na kartu žrtve i zbog toga ne morate budete kreteni da me prozivate kroz celu emisiju. Draga moja Kristina. Marija. Super je to što ste vi iskoristili šansu, ali neko mora da vas spusti na zemlju. Mislio sam neko mora da vas polije hladnom vodom i da... Ne! Da vas polije hladnom vodom i da vas podsjeti ko ste i šta ste. Pevači su nekad morali da znaju da pevaju, verovali vi ili ne. Najprodavanije su bile autobiografije značajnih ljudi. Klarinet je bio bitniji od kvaliteta. Šta? Mislim. Mediji danas daju previše pažnje tako nekim nebitnim ljudima da je to strašno. Stefane. Kristina. Marija. Stefane. Marina. Marija. Pa vi ste mi dali pažnju tako što ste me pozvali u emisiju. Ali svejedno, ako se budete držali tih kvaliteta i tih moralnih načela, nikom neće ni gledati emisiju. Zašto? Pa sami ste rekli, kvalitet je nekada bio bitan. Sad vam treba neki skandal, neka golotinja ili da izbacite neku ekstremno glupu pesmu koju će narod da upije kao uložak plavu tečnost. Ili da zove Manu Nikolić da je teram da pije i radi sveću. Upravo tako. Hoćete da kažete da ako želim da mi emisija uspe, da treba da pređem na vašu stranu? Tako je. Ili da snimite neku kulturnu emisiju i umrete od gladi. Treba mi samo skandala, ne talenat. Upravo. Znači, kad bi ja sad uradio ovo i ovo i kada bi naši mediji to preneli kako samo oni znaju, moja emisija bi postigla veliki uspeh. E pa, to se neće desiti. Pa kako neće kad ste sad napravili skandal? Žao mi, ali za razliku od vas i mojih kolega voditelja, ja ne prodajem svoj ponos za šaku pregleda. Pa sad ste mi pokazali zadnjicu. Ići ću onim težim putem, bez ponižavanja i čistog obraza. Iako živimo u Srbiji, ja verujem da kvalitet može bez skandala isplivati. Bože, ovo je neverovatno. Pa sad ste mi pokazali zadnjicu. Kristina, ja sam vama pokazao ono što narod vidi da sam pokazao. A moji vrhunski montažeri će izabrati da li je to Lala ili Ruža. Pa vi ste toliki licemer da je to strašno. Tišina! Ajde bre, ja vas zovem u emisiju, vi me tu vređate. Ja bih da zaokružimo cijelu priču ako se slažeš, Marija. Kristina. Marija. Dakle, da sumiramo, Marija. Živimo u državi u kojoj će još malo biti mnogo više poznatih nego anonimnih ljudi. Realno. Golotinja na javnim frekvencijama, seks skandali, jeftine YouTube emisije, deca u obliku youtubera, reality programi, samoprozvani pevači, reciklirane pesme koje traju po 3 mjeseca maksimalno. Sve to, neću da kažem da ubija našu kulturu, nego je tako dobro siluje, da je to strašno. Halo, radim, zvaću te, ajde. Ajde. Dokle sam stao? Do silovanja. Do silovanja, bravo. Ona je mene optužila da sam ja nju silovao zato što je mislila da sam ja njen muž.
Sam ja kriv što ja ličim na njenog muža. Po duše bio je mrak, jeste. Ja sam možda pogrešio sobu, ali... Ja sam pričao o silovanju kulture, tako. Bravo. Dakle ovako, sve stvari koje sam malo pre spomenuo na čelu sa realitijem tako dobro siluju našu kulturu. A pošto narod sve to gleda, tapše i uživa u tome, mi ne možemo da ocjenimo da li je to silovanje ili vođenje ljubavi. Od 1000 televizijskih kanala, od 1.000.000 YouTube kanala, narod svesno izabere baš onaj koji se zove silovanje kulture i zdravog razuma, uživo, sa KZRU. Možemo dakle zaključiti da je narod taj koji uništava svoju kulturu, jel tako? Tako je. A pošto znamo da kultura ne postoji bez naroda i obrnuto, dolazimo do zaključka da su narod i kultura jedna ista stvar. Što znači da se ovdje radi o nekakvom samouništenju, samoubistvu. A zašto bi jedan narod uništavao sam sebe? Ne znam. Zašto? Zato što naši ljudi ne razmišljaju. Gutaju šta im se servira, čitaju samo ono što je napisano i nikad između redova. Rade mehanički, rade nesvesno. Nesvesno obožavaju idiote i poklanjaju vam pažnju. Treba im neka jeftina zabava da im skrene misli sa svakodnevnih problema. I dok su njima misli skrenute, decu im vaspitavaju YouTuber. Kod nas je izgleda postalo normalno da ljudi i njihova deca obožavaju idiote. Čiko, može autogram? Može, sine, naravno da može. Evo, izvoli. Doći će vreme, to vam obećavam, kada će i mukanje krave provučeno kroz program biti muzički hit. A narod kada shvati da je od krave napravio zvezdu, neće imati dovoljno lopata da otkopa sve one prave talente koje je sam zakopao. Zbog svega toga mi koji imamo imalo mozga i koji cenimo pravu umetnost, treba da ustanemo protiv onih koji cene kič. Treba da uključimo naše mozgove, da počnemo da razmišljamo o onome što radimo i što pričamo. Apropo svega ovoga, za naš spas, za spas naše kulture, da ne kažem naše civilizacije, mi moramo i možemo da uradimo samo jednu jedinu stvar. Koju? Šta koju? Koju stvar da uradimo? Za šta? Pa za sve ovo što ste rekli, za spas kulture i to. A to? Nemam pojma, prostao sam nešto ovdje, pa ne znam šta piše. Valjda se sećate šta ste napisali, pobogu. Ne, nikad ne pišem trezan emisiju. Probao sam jednom pa imala humor kao TV čorba. Marija, hvala što ste bili moj gost, pre svega ogromno hvala na iskrenosti. Hvala i vama na pozivu, samo da kažem da mi je sad jasno zašto ste sve ovo radili i hvala. Moja večerašnja gošća bila je Marija Kocka, zvezda koju ste vi izabrali. Imali smo i muzičkog gosta, ali probili smo termin, tako da žao mi je drugi put. U narednom periodu očekujte sjajne teme i fenomenalne goste, spremili smo vam svašta nešto. Međutim, da ne biste propustili svašta nešto, kliknite na dugme subscribe, jer bez 1000 pratilaca ne snimamo svašta nešto. I još nešto, kogod ne klikne na dugme subscribe i ne pošalje ovu emisiju na 20 novih adresa, čeka ga 20 godina egipatskih nesreća. Šta je ovo? Moje ime je Stefan Papić, a vi ste gledali sasvim običnu emisiju. Hvala, doviđenja i prijatno.